I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u naš novi video. Danas igramo Minecraft Balkansku farmu. Sa mnom je tu moj tata. Pozdrav ljudi. U današnjoj epizodi ćemo posaditi na jednu parcelu ovoga šećerne trske. Zašto nam treba za knjige? Znači prvo za papir, pa onda da napravimo knjige za čaranje. Treba nam da napravimo knjige za čaranje i za čaralicu. Mi smo ovdje već odredili gdje ćemo to posaditi, gdje će nam biti ta parcela. Počeli smo već bušiti rupe za vodu, vidjet ćete kako će biti posađeno, da vam sad ne objašnjavam, pa vam se mi javimo samo kad izbušimo ove rupe do kraja. Evo ga ljudi, mi smo izbušili rupe, trebalo nam je pa neke 2 minute nas dvojice da pobušimo te sve rupe. Tata je ošao kući da donese sadnice i kante sa vodu. Čekaj, kante su kod mene. Kante su kod mene, tako da ja idem odmah po vodu. Napravit ćemo beskonačni izvor vode. Samo moramo uhvat vodu. Mi smo još malo povećali ovu ravnicu. Nabavili smo još gluposti, pošto nismo snimali dva dana. I da, odmah da vam kažem, izbacit ću vam čak i jedan video na kanal koji ovoga nisam izbacio. Znači na YouTube je, sam što nije objavljen. Možda mi je ovdje malo daleko za beskonačni izbor, ali nema veze. Da i ovu kantu prebacim naprijed i idemo punt vodom. Eto, treba ići nekim redom u biti. Tako, trebamo to napuniti sve vodom. Video je iz onog modiranog preživljavanja koje ćemo naravno nastaviti. Samo da malo započnemo s ovim. Ali rijeđe će ono izvest nego ovo. Ovo će možda izvest malo češće. Evo ga, tata je već počeo saditi trske. Ja punim polakom vodom i tako. I to će brzo biti gotovo. Sad ne znam da vam snimim ovaj dio, ali da vam ubrzam ili da izbacim u potpunosti. Vjerojatno će izbaciti u potpunosti. U čemu? Kako? Ko je? Kako smo se to zeznali? Pupu rupu. A dobro, zato jednu rupu, nema veze. Voda je trebala biti skroz spojena. Sa čoškovima. Moramo mi spavati. Imaš, ja nemam. Još sam gladan, upišen, usran. Sad će tebe kriperi ponijeti. Ček, možda mi ovdje krevet. Moj bog, ne, ja sam ostavio svoj krevet. Bio sam ostavio krevet u selu. Sam sam ga uništio, tako da mogu doći kući. Normalno. Da me ne bi slučajno kad umrem stvorio se tamo. Jer smo našli bili 2 sela, našli smo 5 sedala, imamo sade, imamo jako puno stvari. I evo ga, traktor dugo nije bio u našim videima, samo što ovaj put se slabije čuje. Jer smo mi malo udaljeniji od ceste. Nek što smo bili prije. Evo ga, skraćujemo. Evo ga ljudi, posadili smo, ja sam nas u vodu, posadili smo koliko smo imali šećerne trske, ovo ćemo nakrano kad naraste. Znači sad se bacamo na drugi dio projekta, ne da se okupamo ovaj okvi, nego da ogradimo ovo sa ogradom. Ogradu koju ćemo koristiti je od hrasta. Poprilično jednostavno zapravo, dobije se dosta.
Sad ćete vidjeti, sam da se ja nažderem. Ajde, žderi. Tako. Jeste ti uzeo sve? Ulja, tačno sve. Čekimo šta piča ovde. 14 komada. Još ćemo uzeti. Zapravo šta piče. Da. Evo ne. Čekaj, sad ćemo vidjeti. Ja mislim da ide tako. Recepti, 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 Evo recepti. ovakvi. Da. Evo, tata već pravi. Evo, mogu vam ja ovdje u receptima pokazati sam da nađem gdje je u receptima. Evo je. Tako. Tako u ogradu pravimo. Jer trebaš šta piće? Evo ti šta piće. Idem ja odmah tamo. Dobro, neće nam baš toliko trebati. Stek će trebati. Iće svud na sve parcele on. Pa neću uzeti svaku parcelu za 8 minuta. Farbat. Čega ovo, beton? A znaš šta nisam napravio? Šta mi? Vratno. Pa ne treba vratno, vratno bit će rupa. Na ogradi. Pošto nemaš tako veliki vratno, daj meni malo. Ajde ja na... Ali ćemo ići skroz sam im dao. Do čega? Dao. Na kontam. Pa ovdje do... Ovo itice, ovdje. Da. Da, da. Zapravo kod tebe nema itice. Evo ga. Op, op, zaglavio se ja u ogradi. Kako to izgleda? O, pa dobro je. Sad s ona strana gdje je litica, nemam pojma da li ima potrebe ograđivati. Sad gdje ćemo mi staviti vratnice? Sada, tamo će ovdje da... Aha, može. Sada ovdje uopće ograđivati, ali ne. A bi ovdje do ove ručke trebalo. Kada je rupčev, ja? Manda. Pa tu... Tu sam mislio da ne treba. Pa tu baš treba. Da neko ne krne, ja? I radi izgleda. Ova voda ne treba. Evo ga. Sad treba li ovdje ograditi. Tu ćemo staviti ovak iznad. Da nam niš ne skače po... Ovo moram uništiti jer se spaja ograda odmah. Odmah se ograda hoće spojit. Sad kako ćemo ovo tu malo razrovat. A viš ovo ti je dobro smislio. Evo ovo ćemo tu isto smaknuti i tako. Aha, još jedan. Evo ovo ćemo pokrpati. Sada ovdje gore ima mjesta. Ovdje su malo na sadu mršavih hrastova. Da, malo mršavih hrastova ima. Vidite kako su mršavi. Dva puta dva. Već su počeli rast. Tako, čak ovdje možda. Možda bi trebao biti. To je jedan, a? Da. Da bude dva, kao traktorski ulaz. Ja mislim da imaju dovoljno. Imaju, ne možeš sam provočati kamo ćeš sa priključkom. Vratnice ne rade ko što rade one željezne. Mislim? Da. Pa stavimo kvasu to vratnice. Hoće se spojiti? Ja da neće se spojiti. Gdje mi krevet? Ja idem gore u kuću kad sam već tu.
Ja ovdje spavati u kočicu. Evo ga, prespavali. Da. Opa, lijepo izgleda. Počinje rast, taj dio projekta je gotovo. Da, to je gotovo. Sad ovo druga polovica kad budemo imali sadnicu. Kad budemo imali sadnicu, to ćemo sadnicu sadnicu. Ali to će biti kad narastu ovi. Eto ga, prvu parcelu smo si napravili. Tu imamo šećernu trsku i tak će biti par parcela još. Još, sam par. Nekih desetak, 15. Pa dobro, onda možemo, to je to. Možemo odjaviti video. Čekaj, evo ovako, lijepo se vidi. Ljudi, nadam se da vam se svidio ovaj video, ako je, ostavite like, subajte se na kanal, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a dotad, pozdrav!